Jovan i Milan su bila dva brata od 7 i 8 godina, ali bili su veoma različiti. Jovan je bio ljubazan i pametan, a Milan je imao buntovniju narav. Jednog decembarskog dana, dok su se igrali, pojavi se Vila i reče: "Zdravo, dečaci, došla sam da vam donesem poklone. Evo nekoliko knjiga." Svaki brat je uzeo po jednu knjigu, ali ispostavilo se da su prazne. Ništa nije bilo napisano. "Hvala vam. A kakav je ovo poklon? Pa tu čak i ništa ne piše." Jovan je bio veoma zahvalan i srećan, ali Milan je gunđao. Toliko se naljutio da je knjigu bacio u blatnjavu baru. "Zašto si bacio knjigu? To je poklon." Kada se vratio kući, Milan je iskoristio knjigu da uravnoteži nogu stola koja je bila malo mlitava. "Zdravo, Reksi. Mislim da nisi trebao da baciš knjigu pred Vilom u blato. To je jako ružno vaspitanje. Pusti me da radim šta hoću. Šta tebe uopšte briga šta ja radim? I kakav je to poklon? Knjiga bez reči. To prvi put u životu vidim." Prošla je čitava godina i opet se pojavila Vila. Ovog puta zamolila ih je da je pokažu knjige koje im je dala godinu dana ranije. Milanova knjiga je bila puna mrlja i ništa se nije razumela. "Milane, tvoja knjiga pokazuje sve što si radio ove godine." "Ali u njoj su samo mrlje." "Sve ove mrlje su nastale kada se nisi dobro ponašao prema drugima, kada si se posvađao sa bratom, kada si zanemario prijatelja, kada nisi slušao majku. Tvoj brat je međutim bio ljubazan i zato je njegova knjiga drugačija." Jovanova knjiga je bila kao nova i sa njenih stranica su isijavala zlatna slova. "Jovane, zlatna slova u tvojoj knjizi su za svaki put kada si poljubio majku ili kada si sestri prepustio igračke. Takođe kada si pomagao drugu u školi i starcu da pređe ulicu." "A kako mogu da popravim knjigu? Želeo bih da imam isto tako lepu kao Jovan." "Lako, svake godine ću vam doneti novu belu knjigu. Ako promeniš svoje ponašanje, i tvoja će postati lepa, možda i lepša od Jovanove knjige." "Knjiga je tako lepa, želeo bih je zadržati." "Žao mi je, Jovane, ali ne može biti tako. Sve knjige moraju biti vraćene ocu Vremenku u biblioteku. On svake godine iz tih knjiga čita koja su deca bila dobra, a koja su se loše ponašala. Ali daću vam nove prazne knjige." "Naučio sam svoju lekciju. Obećavam da će moja knjiga iduće godine biti puna zlatnih slova. A ja ću se potruditi da moja bude još bolja." "Drago mi je da to čujem. Vidimo se onda za godinu dana." "Srećna nova godina, dečaci!" "Srećna nova godina!" Vila je otišla, a Jovan i Milan su započeli prvo poglavlje svoje nove knjige.